U koaliciji za Niš imaju odličnu saradnju sa lekarima Zavoda za transfuziju krvi. Akcije dobrovoljnog davanja krvi svojih članova i simpatizera planiraju tokom letnjih meseci kada je to najpotrebnije. Mislim da jeste pravi način da pokažemo koliko smo spremni da pomognemo jedni drugima, jer kada se osetite bespomoćno, neophodna vam je krv, a činjenica je da je poslednjih dana imamo stalne i učestale pozive lekara da jeste nestašica krvi, da se odlažu pojedine operacije i mislim, kažem, da je ovo pravi način da pokažemo svoju humanost na delu. U Niškom zavodu za transfuziju krvi odazvali su se pozivu koalicije za Niš, jer im je tokom jula i avgusta svaka jedinica krvi dragocena. O ovim ljudima ne treba posebno govoriti, dovoljno je pogledati njihove knjižice i ovaj prilog i ovaj vaš doprinos akciji davanja krvi je pre svega podsećanje za one koji nikada nisu dali krv ili nisu ponudili krv, a krv će dati oni koji su zdravstveno sposobni. Što se tiče rezervi, trenutno su stabilne, nema odlaganja operacija. Danas imamo tri mobilne ekipe, jedna je ovde i jednu stacionarnu u zavodu. U Zavodu za transfuziju krvi planiraju i narednih dana aktivnosti svojih mobilnih ekipa kako bi se tokom letnjih meseci dopunile zalihe dragocene tečnosti za potrebe Kliničkog centra Niša.